E pa, Miško, veliko mi je zadovoljstvo što se vidimo na ovom divnom lokalitetu i što ćeš biti TV lice ko sam normalan svet. A, emisiju koju ja držim u srcu. Hvala. Upoznali smo se kad sam ovde slikala grupu Van Gogh davno, na primjer neka 2004. pred onaj veliki koncert. Sedma u stvari, tako, šesta, sedma. I isto je bilo fascinantno i tu su ljudi govorili da si toliko dominantan negde u toj priči da su imali utisak da si bio gost u celoj emisiji. Ja sam stalno mislila kako je to nepravda koju moramo ispraviti i da si ti čovek ne za jednu, nego za dve emisije koliko priče imaš. A šta me još uverilo u tu priču, sa nama je krenula Nevena. Nevena Pantić je jedna od najmlađih gledateljki TV lica, ima 17 godina. I zamisli, u eri kad svi žele da budu, ne znam, šta po zanimanju, kada svi bombarduju novim profesijama tipa starleta i kako se to zove VIP, Nevena želi da bude arheolog. Pa... I ti si joj uzor. Zamisli kako je to divno kad nekom mladom u zemlji Srbiji uzor bude neko ko je arheolog. Ali ja mislim da je to i cilj intelektualca, ako tako umišljam da je to jesam, ili čoveka od nauke, kako god hoćete. Dakle, ja mislim da upravo to, da budete nekom uzor, da budete nekom model, da se u krajnjoj liniji i pojavljujete na naslovnim stranama, pored svih tih koji se pojavljuju, mislim da onda društvo kreće jednim normalnim putem. Ja te želim, naravno, dobrodošlicu u taj svet. Taj svet ima jednu lepu osobinu. Taj svet nauke, u ovom slučaju konkretno arheologije, a to je da u stvari nikad se nisam probudio, a da mi je dosadno da idem na posao. Pazi, to je gotovo kao hobi. Danas će zapravo priča biti o tome kako neko ko se bavi naukom demistifikuje nauku na najbolji mogući način, približi je svima, javni servis baš treba, čini mi se, da bude mesto gde će ovakve emisije približiti nekog, ali o tebi su svašta pisali i govorili u najboljem mogućem smislu reči. Naš Indiana Jones. To je, na primjer, jedno od poređenja, jel? Ja volim tu fikciju, moram da priznam. Indiana Jones se reprezira u američkoj televiziji svakih mjesec dana. Ja volim Agatu Kristi i te fikcije. Ne znam da ću nekog da razočaram, ali danas arheologija ipak nije tako vezano za traganje za istragutnim predmetima, jurnjava po svetu za tim predmetima koji nekad treba nešto da razreši i tako dalje. Danas ipak moram, ne znam da ću stvarno da razočaram nekoga, danas u arheološkom timu, kad krenete na arheološki teren, onda tu su geofizičari, matematičari, elektroinženjeri, oni koji se bave satelitskom navigacijom, daljinskom detekcijom, analizom 3D objekata u zemlji, ne znam da se mogu da izgovorim. I ja u šali, kad oni sve natrpaju te instrumente, ja u šali kucam njima na prozor automobila. Izvinite, gospodo, gde ste vi krenuli? Oni kažu, pa na arheološki lokalitet. Ja kažem, pa je li ima mesta i za mene kao arheolog da krene? Dakle, to jeste to. Danas svi učestvuju u tom procesu. Arheologija je jedna složena nauka. A zašto svi učestvuju u tom procesu? Pa ima jedna jednostavna stvar. Šta arheolog treba, a to ćete čekati jednog dana, šta arheolog treba da u stvari dešifruje kada nešto radi? Mi radimo po takozvanim sondama. To je rupa 5 puta, recimo, 10 metara. I tu su predmeti i sad treba da dešifrujete te predmete. E, kako izgleda to dešifrovanje? To je ovako. Lepo vas uhvate, stave vam povez preko očiju, pa vas sednu na autobus, pa onda u auto, pa na avion, pa brod ili voz ili već šta ima. I onda vas dovedu na neko mesto, skinu vam taj povez sa očiju i upere vam pogled u nebo, a nebo plavo. I kažu... E sad nam reci gde smo te doveli. Otprilike, ta jedna enigma koja prati arheologe i arheologiju, kako dešifrovati to što pronađete? Eto koliko baš i nije lako. Zato su nam svi potrebi da nam pomognu. Sad kad se okrenemo na ovamo, čeka nas samo početak nekog dešifrovanja za danas. Ono što je meni zanimljivo, mi ćemo danas pričati o tvom odrastanju, o tvojoj porodici, ali i probati da rekonstruišemo kako su živjeli ovi ljudi koji su živjeli na ovom lokalitetu. Ti za sebe obično kažeš da si čuvar viminacijuma. Sluga pre. Sluga. Doktor Miomir Miško Korić, sluga viminacijuma. Tako je. Znaš po čega sluga? Zato što, kako kažem,
privilegija je, dobio sam privilegiju da iskopavam jedan i da ga glorifikujem u krajnjoj liniji, jedan grad usnuli pre 2000 godina. I sada, kako ti drugačije možeš da se osjetiš prema Viminacijumu, konkretno u njemu radim, kako da se osjetiš nego kao sluga? Znači, ti služiš njemu, on je tako negde gore, a ja i kolege koji su tu, jel, taj mladi divan tim sa kojima radim, sam u stvari služim u njemu. Kad demistifikuješ ove stvari, kakvi su bili ljudi koji su živjeli tu? Jesu imali porodice iz kojih su učili sve ono kakvi treba da budu ljudi, kao što je tebe tvoja porodica učila i tri sestre čestitosti, poštenju i vrlinama? Pa možda ćeš da se iznenadiš i gledalci da se iznenade, baš se nije ništa promenilo. Stvarno? Recimo... To je ohrabrujuće slušati. Ja čak mislim da se ništa nije promenilo, ne još od Rima, nego još od Neolita. Znači, tamo negde 4, 5, 6 hiljada godina pre naše ere. Zašto? I tamo i danas je porodica nukleus. Nukleus oko koga sve se vrti. Naravno, ako hoćemo te istrnute stvari iz raznih serija koje opisuju rimske imperatore i ono što se dešava, vi ćete tu vidjeti svašta. Da ne govorimo o primjeru Kaligule, spava sa kime sve ne, jel? Ali to nije Rim. Rim je veliki grad, Sodoma i Gomora, takav je danas New York, London, Šangaj, Los Angeles ili već šta se sve dešava na tim prostorima. Ali nije, recimo, takva Amerika unutrašnjosti, niti su u gradovima i u velikim državama unutrašnjost takva. Dakle, tu još važe takozvani Katonovi principi, koje i tekako se zna ko je stariji, ko je mlađi, zna se kako treba vaspitavati decu. Uvek i u to doba je bilo, recimo, da se vi žalite kako je omladina raskalašna. To su ta večita pitanja. Znate, kad si mlad, adrenalin svuda radi. Evo jedan primjer, recimo, u rimskim ulicama, na raskrsnicama, postoje su ovako stubići. Zašto? Jer su postojali raskalašni mladići iz porodica, koji su sebi mogli to da dopusti, pa su onda svojim dvokolicama uletali u te raskrsnice velikom brzinom i naravno neki put pregaze i pešaka. E, da bi njima dokali, tako i jednoj nedoličnom odrastanju, onda su stavili te stubiće koji u stvari bili stojeći policajci, ležeći policajci, gde ste morali da natarate vrlo sporo točkove u taj prorez kuda ste mogli da prođete i naravno onda niste nikog ugrožavali. Što se toga odrastanja tiče, i ti mora da si imao red, rad i disciplinu, jer je otec bio vojno lice. Pa znaš kako, ovde Neš kaže, nema prosperiteta bez autoriteta. Militantnost je jedna, po meni, pozitivna osobina. Surovost je loše, ali strogost nije. Znate, tu, znate, život je takav. Često možete da idete levo ili desno i tako, i onda, naravno, morate da ste pod kontrolom. Dakle, ovde nešto je tu u pravu kad kaže da nema prosperiteta bez autoriteta i mislim da je to tako. To prosto, znate, porodica vas priprema za ono što vas čeka u životu. Mislim, u životu ćete isto imati šefa, imat ćete neke, morate da imate nekako, osim te inteligencije koje imate, i ne znam da li neki kažu da ne postoje, ali ja mislim da možda ipak deo ga ima, i socijalne inteligencije koju ponesete od porodice, šta treba uvažavati, kako se povoditi. Nije loše. Ja sam, ne znam sve da kažem, govorio kad dođem kući, ljubim ruke i tako dalje, ali dobro, to su ovako stvari koje ponesete. Stvarno nikad nisi posle vratio u rodni grad, u Gnjilane? Interesantno, ali kako se vraćam? Nisam fizički, ali tu u tim pričama koje su ostale, pa je tu bila neka Nina koja me nosila od porodilišta zajedno samo, pa sam i tako dalje, pa su govorili mome ocu kako, šta, gde je vetar skinuo onaj deči onu maramu koju ide, pa čemu sam možda naklonjen. Da, i tako dalje. Ali te slike o tim koji su mi pričali, o tom ja u stvari taj prostor doživljavam možda i sa većom nostalgijom i sa možda ne postoji takav, ali važno je da postoji u mojoj glavi.
A u stvari je sticaj okolnosti bio zato što ste se mnogo selili. Tako je, moj otac je bio vojno lice, ne baš u pravom smislu vojno lice, mislim naravno da da, ali on je bio finansijske službe, ja finansijski službenik, tako da se često selio nekih 37 garnizona, garnizona je promenio, mogu da zamislim šta je od name, šta je ostajalo posle, posle takve selitbe i onda... Sa onda kad sam ja posle par meseci, skasili smo se u Kragujevac, jedno divno mesto gde sam ja bio do svoje petog, šestog razreda i to je takođe, nosim tu vrstu isto iza u glavi, jedan divan prostor i divan grad. A kad pominješ nameštaj, u to vreme beše neki nameštaj koji je imao čvornovato drvo koje je izgledalo kao oko nekog čudovišta. I kažem, mali Miško Korać se toga mnogo plašio. To je ovaj čovjek koji sad neustrašivo ulazi u katakombe, grobnice. Naravno, to vreme kada ste mali, a kad imate nekog iza sebe, onda to i kad se plašite tih čvorova na tom drvetu, na nameštaju, u stvari imate pozadi jedna leđa koje su otac i majka i oni vam naravno omogućavaju da uđete u san. Odrastanje verovatno sa tri sestre, pošto si ti četvrto i najmlađe dete, dovodi neku vrstu topline, zaštićenosti, ušuškanosti. Je li bilo to kao lepo sećanje ili si bio prezaštićen? Pa, uvek, naravno. Ja ne znam da li su one trpele. Tako je. Ali, znate kako... Ali vratio sam... To je jedna privilegija isto. Znate, bio sam miljenik u nekim stvarima. Ne mogu da kažem da nisam. Kad imate tri starije sestre koje brinu o vama, gotovo da niste na zemlji sa nogama. A onda sam to vratio. Onda su se moje sestre počele dobijaju decu. I onda su ta deca strašno volili da budu sa ujkom. Ja sam ujka. I onda, a ujka se jako puno voli, onda su oni stalno, kad dođu odmah cipelice stave i idemo sa ukom, kako su mi zvali, pa. I onda sam ja, a ja recimo, eto ja sam bio možda eto kao i njihovih godina, a ja recimo hoću da čitam, hoću negde da idem i tako. Ali vratio sam dug. A, pa to je važno. A kasnije, kad su tvoje deca stasavale, pošto si ti zapravo imao arheološke lokalitete kao drugu kuću, nije to lak posao, nema radnog vremena. E su deca odrastala tvoja na arheološkim nalazištima ili ih to nije zanimalo? Sin koji se rodio kad smo bili studenti, to nije bilo lako, naravno, kad se student... Onda, pogotovo ako jurite neki prosek i tako, hoćete da ostanete u nauci. A imate decu, mnogi su večeri to bile, kada dođe 9 sati, a dete se uspavljuje, a meni duša spava već je. Tako da, ali čovjek može sve. Znate, kad ima motivaciju, može sve. A koliko si imao godine kad su se deca rađala? Pa, 21. I mlad si se oženio? Da, ja sam... Onda kad sam našao to što hoću, ja sam se ženio. Divno je to što ti u svim intervjuima kažeš da je Ana ljubav tvog života i da je kad si više od 35 godina sa nekim u braku, obično te pitaju kako izgleda tako dug brak, duga veza. To sve odiše, da kažem, srećama. Mora biti da je organizacijalno bilo teško. Imati malu decu, imati muža neprekidno na nekom mestu i voziti spačeka od engleskog do obdaništa. Ima nepravde, ja moram da priznam. Lično mislim da su žene mnogo zbiljnija stvorenja, čak mnogo kvalitetnije. Kako ćete voleti gledateljke? Ne, ali stvarno je to tako. Ima par, gde se to ogleda? Recimo, ja koliko puta dođem kući i kažem šta imamo da jedemo? Nikad nisam čuo tu reč od moje žene. Pa zar to nije nepravda? Mislim, s kojim pravom u krajnjoj liniji ja tražim šta je spremno za jelo? Ali u stvari, ja sam njoj dao neku vrstu udobnosti, a to je dobile automobil, jes, pa čeka da možda ide po obdanište decova. Ja sam onda išao da radim, da se bavim arheologijom. Tako da, u stvari, ne bih to mogao bez takve podloge. Ne bih možda mogao toliko da postignem.
I bili ste baš mlade kad ste se upoznali, ja? Pa kako da ne, ona 19 godina, ja 21. Neki fatalni susret na mostu? Tako je, to je ono, ja sam i dan danas, možda neko ne voli Novi Beograd, ja moram da priznam da volim tu širinu Novog Beograda. Moja žena nije mogla se navikne dugo na Novi Beograd, ona iz kolonije, profesorske kolonije. Znate kakav je to prostor gde su između dva rata profesori dobijali placevi i gradili kuće, prosto čim su profesori negde, to je božanstven prostor. Nema boljeg prostora od takvih prostora, jel? Tako da ona je skoro 20 i više godina sanjala taj kraj iz koga je otišla. Naravno, ja sam, ono je nešto s Novog Beograda, dolazila s drugaricom, budućom kumom, ja sa svojim drugom budućim kumom takođe i onda se taj susret na mostu je bio inicijalni deo gde smo se posle par meseci ponovo eto slučajno sreli. Neko to hoće, ne znam ko. Da. I onda iza toga je to krenulo i traje do danas. I Ana je bila zapravo brucoš kad je postala mama, tako a ti si bio neka druga, treća godina fakulteta. Je li to bilo neobično u okolini? Neko gradi karijeru i tek kreće u pa imali smo jednog prijatelja doktora i otešli smo njemu da kažemo tu vest. On je mislio da smo došli da ne želimo bebu, da. Međutim, mi smo rekli, ne, mislim, mi baš to želimo, onda on i tako dalje. Ali, eto, iz toga se radio Vanja. Posle, malo i on bio na terenu tih prvih godina, jel, sa mnom. Ona je spremala tako isto diplomski i neke stvari, tako smo i mi zajedno ovde bili i tako. Vidiš kako je ova divna priča za sve one koji kažu nije trenutak da se sad venčavamo, nije trenutak da imamo decu, čekamo bolje ekonomske uslove i lakše život, a u stvari nema pravila, jel? Privilegija je da nađete osobu sa kojom hoćete nešto da delite, pa je privilegija da s tom osobom imate decu. Pa privilegija da imate decu različitog pola. Pa onda privilegija iza toga što već ide iza toga, jel, ako ide normalnim jednim putem. Nikad nemojte to da gledate. Niti gledalci treba da gledaju to da li imaš. Nikad nećeš imati. Ali ako nađeš osobu, mislim da možeš onda sve. Čovek je čudo, ipak. Ti o sebi umeš da govoriš kao čoveku koji ima sreće i koji ume to da prepozna, pa širom otvori prozor da ta sva sreća uđe unutra. Izgleda da te baš pratila kroz život, a i kad je arheologija u pitanju. Kažu ovaj Miško Koreć, gde zabode neki taj jašov alatku, neku kojom istražuje, tu će sigurno nešto da se otkrije. Pa, bilo je profesora koji su bili sjajni, koji nisu imali te sreće. Bilo je i profesora, da pomenem profesora Srejovića, koji je zaista otkrio Lepenski vir, Felix Romulijanu. Ali on nije nikad volao da kaže da je srećan, da je u stvari miljenik sreće, pa zbog toga. Ja ne znam, prosto, znate, kada nešto radite, ili kad vam je cilj neki koji ste postavili tako, onda možda to ide jedno s drugim. Ima tako filmova, evo, sećam se baš jednog koji nisu ništa posebno, ali tako imaju po neku rečenicu koju vas ostavim urezano, jel, u sećanju. Recimo, jedan se žali da nema sreće. I ovaj mu kaže, to nije tačno, kaže, u stvari sreća prođe pored svakog od nas, nego u stvari treba nekoliko stvari, da budete budni, i da sreća kad prođe pod vas, otvorite vrat i kažete sreću, izvolite, dođite ovde, ja sam tu. I tako. Znači, ti trenuci, uvijek je čovjek na nekom raskršću. I na tom raskršću odlučuje se nešto. Kuda da ideš? E sad, da li možda i neki put ne odete na pravu stranu? Andrić govori o tome, okolnosti čine čovjekov život. Možda sam imao sreće. Ajde da zamislimo da je televizija, kako je to nekad moja baka govorila i bila potpuno u pravu, treba da bude prozor u svet. Pa bit će i onih koji, nažalost, nikad neće stići do Viminacijuma, neka ovo bude mala tura kroz Viminacijum za sve one koji će doživeti tako što ćeš ti govoriti o Viminacijumu. Naravno, ali ja sam doneo da pokažem još nešto gledaocima i da pokažem tebi. Evo, ovo smo upravo juče našli na nema slučajnosti, neko je to od pametnih ljudi rekao. Ovde su nekako stopalo jedno. I sad, gledalci neka zamisli, evo ovde imamo
početak i drugog stopala. I to je u stvari jedan, može da bude zgodno upravo gde mi idemo sad na jedan put, a sad ću reći zašto. Obično tekst koji ide i gde se ovakve stvari pojavljaju kažu itus i reditus. Šta to znači? Idi i vrati se. E sad, mi idemo u jedan podzemni prostor, had. Had. Dobro. Znamo kako je tamo i mračno i znamo ko je sve molio tamo bogova iz hada da vrati voljenu osobu. Dakle, ovo ja nosim zajedno sa tobom da bi se, ako idemo u taj podzemni prostor, a ima mogućnosti da se čovjek ne vrati iz njega, evo vam onda itus i reditus. Sa srećom idi i sa srećom se vrati. I prevedi nas kroz prostor. Ovde se nalaze grobnice. Tako je. Inače, na Viminacijom istraženo 14.000 grobova. To je najveći broj rimskih grobova. E, čekaj da objasnimo. Raduju se kad pronađu sve ukupno 50, jel, grobova? Tako je. A ovde se na dnevnom nivou otkopavalo po 50. 50, jest. 14.000 grobova, to je toliko veliki broj grobova da ne znam da će iko ikad naći toliki broj grobova, mada uvek se ugrizim za jezika, to kažem. Gledao sam, ja se nadam da i ti, Jamesa Bonda, nikad ne reci, nikad. Život je takav da... Ali ja mislim, zašto mislim da se neće naći, da se neće taj broj grobova? Nema prostora više gde mogu da se nađu toliko rimskih grobova. I mi smo imali tu sreću, prema što se gradila termoelektrana, da u stvari nađemo te grobove, iskopavali smo grad mrtvih. I sada možda to kod čoveka izaziva neku drugu konotaciju, ali vrlo interesantna stvar se desila. Iz grobnog rituala, iz načina sahranjivanja, iz predmeta koji su oni davali pokojniku, mi smo saznavali o životu. I recimo nalazili grobove lekara, pa saznavali o zdravstvenoj službi jednog velikog grada i čitav niz drugih stvari dešifrovali o gradu. Znači, kao izvrnuta rukavica. Prvo smo iz grada mrtvih saznavali o gradu živih i onda tamo negde 2000-te krenuli da iskopavamo grad. A koje godine si došao prvi put na lokalitet? 81. godine i to dolazim sa prostora Đerdapa. Đerdap, jau. Ja 2-3 godine nisam mogao se naviknem na ovaj prostor uopšte. Đerdap je magija. Mislim da su to bogovi pravili za sebe taj prostor. Ne vidim drugo. Jer to je, ja mislim, jedan od najlepših prostora. S koje god hoćete strane, idete u istočnu Srbiju i tamo duž Dunava, to vas ne ostavlja ravnodušnim. Dakle, ja dolazim, istraživao sam tamo kasnoantičke fortifikacije, logore i još naselja rimska i onda dolazim, zapošljavam se u Arheološkom institutu. Pa, Arheološki institut, najbolja institucija, jel, iz arheologije u našoj zemlji. I onda dolazim, dobijam poziv da dođem na Viminaciju. I ja došao ovde, ravno, ni selo, ni grad. Uglavnom, u stvari, ovo je bivše rudarsko naselje. I onda ima taj neki, sasvim drugačiji, neki drugačiji izraz, osim sela, jel? Nije ni bilo ni jedno, ni drugo. Meni je to bilo iz onog prostora tako dosta teško, ali onda kreće jedna druga stvar, kreće Viminacijum i on te nosi. Ali istina je da je ovdje bilo dovoljno onako malo jače šutnuti da nešto iskoči iz zemlje od arheološke. I dan danas. I danas? I danas. Evo, kad se usevi skinu, onda možete da šetate, da šutirate rimski novac, kamenje, geme i tako dalje, što je neverovatno. Mislim da, bez obzira na to što svaki arheolog voli svoj lokalitet, on kaže, e, moj je najlepši, moj je najbolji. Šalu na stranu, ovdje je 450 hektara grada, koji tek treba da se istraži. Pa koliko je istraženo do sada? Ne znam da ne razočaram. 2%. Se misliš, šta sve očekuje neke nove ljude koji dođu ovde? Tako je. Narednih možda 300 godina bit će istraživanja. Meni se jako dopao. Imamo knjigu utisaka. Ja sam na vreme pogledam tu knjigu utisaka da ispravimo ako treba nešto. I neko je napisao, ne znam i ovim putem, ako neka se javi... Znači, dopalo mu se kako ovo izgleda. Ali mu nešto bilo nedovoljno. I napisao, vrh, brate, kopaj brže. Divno. Pa savršeno. Pa savršeno. A ovog puta ne mogu da ne pomenem
da je u eliminacijonskom timu 25 mladih lavova i lavica ili lavica i lavova, od toga 13 doktora nauka, 12 doktoranata, pazite, to je neverovatno. I dolazite do jednog do najvažnije stvari. Ko je najbolji direktor i najbolji profesor? Onaj za kime nema potrebe da bude tu. To je lepo. I lep je podatak zapravo koliko ima ljudi koji su u vreme kad je najkurentnije bilo izlaziti iz zemlje, a znaš koliko je iz naših generacija otišlo ljudi 90-ih, da zapravo postoji cela jedna plejada klinaca i sad već stasalih u mlade ljude koji misle da je vredno ostati, da se vredi baviti naukom, da je to jače zapravo, jači motiv od bilo kakve male plate ili nedovoljno dobrih uslova za istraživanje. Znaš kako, zašto ipak jesam optimista? Dobro. Možda bi trebao i sa godinama i sa nekim saznanjima da budem možda i malo ciničan, malo pesimista, ali nekako ne mogu. 10.000 godina civilizacije na ovom prostoru, od Lepenskog vira, kada je ovde živi, a to je 150 km odavde, kada živi čovek Lepenskog vira, to što je naš dragi profesor Srejević otkrio, živi, ima potrebu osim da peca, jel, hrani se, radi one stvari za reprodukciju, jel, ima potrebu za skulpturu i pravi prvu monumentalnu evropsku skulpturu. Znate šta je to? To znači strašno si pametan, to ti je eksplozija u glavi, to si Picasso, to si Vermeer, to si Da Vinci. Pa onda iza toga par hiljada godina prvi metalurzi upravo u istočnoj Srbiji. Vadeš rudu, prerađuješ rudu, pa to je peti milenijum, 7000 godina od ovog momenta. Pa 18 rimskih imperatora pre 2000 godine rođeno ovde koji menjaju civilizacijsko lice naše zemlje sa Konstantinom koji proglašava hrišćanstvom jednim od religija. Pa sjajni srednji vek. Vidiš koliko je to prošlo vremena? Skoro 9.500 godina. I sada svako društvo uđe u jedan sušni istorijski period. Nije to danas, pre 10 godina, 20, 30, možda i više desetina godina, smo u sušnom istorijskom periodu kad ne vredimo kao. E, nije to ništa prema 9.500 godina. I zato, iz tog jednog sjajno civilizacijski nađubrenu, a svi ti koji su živeli ovde, te sokove smo mi primili, iz to sjajno nađubrenog prostora izlaze takvi pojedinci kao što su Pupin, kao što je Tesla, kao što je Đoković i tako dalje, a ne izlaze iz sistema nekog, nego zato što imaju tu civilizacijsku podlogu. E zato ja mislim da ćemo neka ostanu ovde. Možda za ljudski vek se to neće dešavati. Nažalost, arheolozi govore u neke stotinama godina, ali to je tako. E zato sam ubeđen da ćemo ponovo zauzeti mesto koje smo imali. Ako ikada rešiš da ne budeš arheolog, možeš da budeš savršen motivacioni govornik. Podzemni prostor. Da vidimo šta tamo u tom podzemnom svetu ima. Ja sam upozorio na mit o Euridici. Dobro. Molila je za svog dragog da ga puste, ali da se, on je rekao, Bog je rekao, ne smeš da se osvrneš, jel? Ona se do zadnjeg stepenika izdržala, onda za svojim dragom se osvrnula i naravno sve je nestalo. Idemo sad u stvari da nešto vidimo i gledalci da vide nešto što je zaista jedna sjajna stvar. Ne idemo u podzemni prostor da plašimo posetioce ili tebe, nego u stvari da pokažemo najbolje freske grobnice sa najboljim freskama iz kasne antike sa cele teritorije Rimskog carstva. Miško, ali pre nego što sviđamo, samo mi kaže, sad je ovo sve organizovano, postoje gelenderi, malo osvetljenje sa strane. Kako to izgleda kad prvi put krećete dole, bez ičega, kada arheolozi krenu, pronađu fresku, to sve nije organizovano ovako, to je zapravo opasno. Dobro, to kreće, kao i sve stvari, od ozgo. Arheologe radi neki takozvani stripping, sloj po sloj se, pritom se beleži i onda na kraju, evo u ovom slučaju sa freskama, polako freske počne se pomaljuju, pretoje. I vidite od jedan put
nešto što je neko naslikao pre, recimo, 1600-700 godina i vidite da u stvari taj koji je to naslikao je u stvari bio genijalan. A onda saznate još nešto kad to iskopate, a to je da je on bio genijalan, ali to što je on radio mogao je da vidi samo on i onaj koji je naručivao za pokojnika da se oslika grobnica. I zamislite, ja ne znam kako je on živeo. Naravno, ne znajući da ćemo mi njegovu slavu, eto opet, umetnost je večita, mi ćemo u stvari njegovu slavu o njegovoj genijalnosti da prenesemo, mi arheolozi, tamo negde posle 1600-700 godina, kad ćemo otkriti te grobnice i pokazati koliko je on bio genijalan. I zaista, predstava Mlade žene je sam, apsolutni sam vrh u fresko ili zidnom slikarstvu, kako se to tako tačnije kaže, u zidnom slikarstvu kasne antike. To nema ni Pariz, ni London, ni Louvre, ni Kapitolinski muzej, ne ni katakombe u Rimu i Siciliji i na nekim drugim mestima, čak ni Fri kolekcija u Petoj aveni, koja recimo ima tri Vermeera, pred kojim ja ovako stanem sat vremena. Dakle, imamo jednu od najlepših fresaka kasne antike upravo ovde na Viminaciju. Hajde da vidimo fresku. Molim te, drži se za gelender, polako. Čuvaj ti snimatelje koji idu nazad. Da, snimatelji, da, to je... Bez njih ne možemo do kraja emisije. Polako. Sad su jedna vrata. Polako. Sad, evo, upravo smo sada ispod, Tanja, ispod nivoa grobnica. Prva grobnica je posvećena Kupidonima, Venerinim i Afroditinim ljubimcima. Zatim druga grobnica je ta sa Hristovim monogramom, kako neko koji je bio paganin kad se rodio, a umro kao hrišćanin, i onda je umetnik smislio celu tu priču koja ima neki kružni tok prepovedanja, da bi onda došli do treće grobnice gde je ta Mona Lisa kasne antike. Ja se odmah ugrizem za jezik kad kažem Mona Lisa, jer su mi saradnici rekli kakva Mona Lisa kasne antike, mi smo 1000 godina pre Da Vincija. I onda smo je nazvali Divina, Divus, Divina Božanski. Eto, to je to. Evo, ja ću sada da ulazim, pa te molim da ti pođeš zajedno sa mnom. Armirano betonska ploča, ne brini, da vidiš kako su to umetnici radili pre 2000 godina. Molim te, samo pazi. Tako je. Evo, prva kamera za tobom. Eto. Evo, tu imamo upravo Kupidone, koji su Afroditini ljubimci, pa imamo predstave Paunova, pa imamo floralne motive, pa dve ptice u ljubavnoj igri sa vratovima. Pokojnik je naravno bio položen na opeke, jel? I on je, naravno, ako je mogao, onda posmatrao tu lepotu koju mu je umetnik u stvari omogućio i podario. Molim te, Tanja, pošto je još niži plafon ovde u podzemnom prostoru u Hadu, drži se levom rukom za ovaj prostor, idemo polako, a snimateljima naravno želim da sreću ovako ovim hodom u natraške. Idemo da vidimo kako je neko postao hrišćanin, a pre toga bio paganin. Evo ga, on je oslikan kao zemaljski jahač, u crvenim tonovima, sa kopljem uperenu u čeljosti lava. Zatim, takav je bio kad se rodio, znači paganin. Zatim, on gleda ka drvetu života, ovdje jedna starozavetna scena, sa paunovima kao besplatno biće, bićima, i onda on se penje na nebo, i sad je on nebeski jahač sa panterom kao posljednjim iskušenjem ispred njega i on gleda ka vrhovnom Hristovom simbolu hiro od početne grčke reči Hristos. Sad idemo da vidimo tu najpoznatiju fresku ili zidno slikarstvo s cele teritorije Rimskog carstva. To je ta Mona Lisa kasne antike ili Divina. I evo je ona. Ona je dimenzijalno ista kao Mona Lisa,
pogled u stranu, ruka savijena u laktu, gde drži jedan predmet, Balsamari, način kako je ona obučena i taj tretman te kragne sa draguljima, sa zlatnim minđušama koje su u njenim ušima, sa mrežicom u kosi koja ima bisere. Zaista je u stvari portretno dat lik pokojnike do sada na taj način nije zabeležen u kasnoantičkoj istoriji slikarstva. Ono što su nam antropolozi rekli, jer našli smo kosti pokojnice, ona je otprilike starosti negde oko 23 godine i na osnovu kostiju koju su oni pregledali utvrdili su da je ona bolovala od teške degenerativne promene kuka. To znači u stvari da je bila nepokretna. Niz detalja, a ona je obučena u tešku brokatnu tkaninu sa zlatnim nitima i način ukrašavanja ukazuje da se radi zaista o pokojnici vrlo visokog ranga. Najverovatnije ne sa ovog prostora, nego da je došla iz prostora Aleksandrije ili Sirije, znači iz bliskoistočnog prostora. Ne zaboravimo da su mnogi na tom putu, da je Vivinacijum bio zaista jedan grad kod koji su mnogi, u kome su mnogi bili i mnogi prolazili. Mnogo limskih legionara je prošlo ovde. Tako da su to sve elementi koji su nas uputili da se ovde radi o jednom od najboljih portreta kasne antike s cele teritorije Rimskog carstva. To je vrlo interesantno i mislim da je to za sada jedno od najvećih dragulja Viminacijuma. S druge strane, mi imamo ovde prikazanu slugu prinosioca koji drži posluženi sa kultnim hlebom. Može se prati takođe moda toga vremena, obuća, odeća. Moguće je da, ali verovatno to nikad nećemo saznati, da se radi o samom slikaru. To bi bilo interesantno da imamo način da utvrdimo kako je možda upravo sam slikar u stvari sebe naslikao negde tamo pre 1700 godina. Miško, koliko ljudi prođe kroz Viminacijum recimo u godinu dana? Negde oko 60-70 hiljada kopnom i 17 hiljada vodom. To je zaista jedan... Pa kako kada, ja mislim da može da se računa. To je ono registrovano koji prolaze ovde, ali mnogi od njih traže... da im napravimo popust ili besplatne ulaznice, da nemaju dovoljno novca, što mi naravno često izlazimo u susret. I mislim da je oko 100.000 ljudi prolazi godišnje i pogleda ono što smo mi istražili u proteklih nekoliko godina. Jel ovakva otkrića promene odnos sveta prema nama? Pa mislim da da. Mislim da da. Mi smo sada sa izložbom po svetu, koja traje već 3 godine, mi smo... zaista bili u svim tim velikim gradovima i Amerike i Evrope i sad smo u Latinskoj Americi. U Latinskoj Americi je preko 1.000.000 ljudi videlo izložbu Viminacijuma i rimskih imperatora. Ja sam siguran da to na posredan ili možda čak i na neposredan način utiče. Znate, to je kada imate kulturnu baštinu i kulturna dobra i predmete koje neko dođe i vidi, to u stvari vi na neki način utičete na njih. To je jedna meka diplomatija ili soft diplomacija ili ako hoćete science diplomacija, jedna naučna diplomatija koja u stvari otvara vrata koja klasična diplomatija čak možda i ne može. I to je upravo to vrednost. To je Zlatnikov, Čežić koji su nam ostavili oni koji su bili ovde pre nas da nam baš u ovim sušnim istorijskim periodima pomogne da ponovo stanemo na noge. Da ispravi onu nepravdu kad kažu vi ste Srbija sa Iberija, a oni kažu ne Srbija, a to je Viminacijum. Ajmo dalje. Evo, polako izlazimo iz podzemnog prostora, iz hlada i ja moram da priznam svaka čast snimateljima i moja je stvarno dužnost da vas malo povedem u jedan prostor gde ćete baš malo moći da se odmorite u naš domus.